A proteklog vikenda na Beogradskom hipodromu održan je prvi trkački dan u ovoj sezoni. Posle dužeg vremena čuo se top od kopita na Carevoj Ćupriji, a tamo svakodnevno rastu i vežbaju neke nove snage, nadajući se da će galopirati trkačkim stazama. Naša Nataša Bošković je na hipodromu u školi jahanja. Bela griva i proverava kako se postaje džokej. Nataša, ima li mladih jahača i hoćeš li i ti danas pokušati da zajašiš nekog konja? Mislim da ću ipak jahanje ostaviti posle ovog uključenja. Ukoliko budem smogla snage, šalu na stranu, ozbiljno bih se osramotila kada bih pokušala da sednem na konje s obzirom na to da se nalazim u mnogo mlađem i mnogo visprenijem društvu. Sa mnom ovoga jutra Ana na svom konju. Ana, kako se zove tvoj konj? Beče. Da čujem, koliko dugo se baviš konjičkim sportom? Sad će godinu dana u avgustu. Pre toga sam isto jahala kad sam imala 7 godina. U istom klubu sa istim trenerima. A kako si došla na ideju da izabereš baš ovaj sport? Kad sam bila mala, uvek mi je bio san da, da budem sa konjima i da budem vezana u nekom smislu sa njima. Ana, hvala ti puno na razgovoru sa nama ovoga jutra i Tesa. Tesa, čuli smo da si ovde među najboljima. Pa jeste. Dok se kamere nisu upalile, koliko dugo se ti baviš ovim sportom? Ja se bavim godinu i po dana. Kako si ti došla na ideju da bude upravo ovo? Kad sam bila mala, jedno, tri, četiri godine, volela sam konje. Tad su mi konje postali omiljene životinje i imala sam želju da znam da jašem baš profesionalno. Jel jedva čekaš školsko zvono da oglasi kraj škole pa da dođeš ovde na hipodrom? Da, jedva čekam da budem sa konjićima, da budem u kontaktu sa životinjama. Jel planiraš da budeš možda jednog dana profesionalni džokej ili da imaš svoju ergelu? Da, baš bih hvalila da imam svoju ergelu konja. I bila bih presrećena kada bi mi se ta želja ostvarila. Šta kažu mama i tata? Hoće da ti ispune želju da ti na poklon daju konja? Pa, oni bi voleli samo, ne znam kada će to da mi ispune. Dobro, dobro. Desit će se jednog dana. Hvala ti, Tesa, puno. Na sa nama ovoga jutra i Sanja Dabović. Sanja, dobrodošli u jutarnji program. Evo, da vidimo. Profesija džokej. Dobrodošli i kod nas. Hvala puno. Profesija džokeja nekada je bila vezana isključivo za dečake, odnosno muškarce. Danas imamo mnogo više devojčica. Pa ne mnogo više, nego retko možemo da nabravimo 10 dečaka mesečno u klubu. Nekako smo razbili taj tabu da ovim sportom mogu da se bave samo ovi muškarci. U stvari se negde ispostavilo da su i žene izuzetno jak pol. Dobro, sa koliko godina mogu da krenu da se bave konjičkim sportom? Sportom kao sportom, da isključimo rekreaciju sad iz ove priče, od 9. godine pa na gore, od 9. 10. 11. neki optimum, kad bi trebalo da počne se bave zbog kukova i celog napora koji konjički sport i sedlo ostavljaju na telo i na muskulaturu jahača, tako da negde kad oni malo sazriju, kad im se sklope kolena, koštano-mišićni sistem, negde sa 9. godine bi bilo idealno. Sve do tada rekreacija i uživamo na konju. Je se odmah negde na početku primeti taj talenat? Ja u stvari ne. To sam mislila i ja, ali evo 12. godina kako mi deca zaista i odrasli ljudi razbijaju tu ideju. Nekad, recimo mala Martina, devojka na Goku, ona je došla uplašena, potpuno disbalansirana, sa njom je trebalo dosta rada, a ispala je za par meseci zaista dobar jahač. U stvari je jahanje veština koja se godinama stiče i treba dati šansu i konju i čoveku i detetu svakome. Nekom treba manje, nekom treba više, ali svi to imamo negde u DNK, pa moramo da napomenemo da će mališani koji žive na Čukarici imati mogućnost besplatno da se oprobaju u ovom sportu. Tako je, zahvaljujući opštini Čukarica i ove godine imamo subvenciju koja nam omogućava da svakog utorka od početka dečijeg raspusta od 15. juna pa do 15. septembra možemo da upoznamo decu Čukarice iz osnovne škole sa osnovama jahanja i osnovama konjičkog sporta. Moći će se družiti sa nama, da dolaze u štalu, da probaju kako je to jahati i naučit će nešto osnovno, pa se nadamo da ćemo još neke dečake zaraziti tim, da malo promašamo. Sofija, ti si se profesionalno bavila ovim sportom, upravo sada si
kandidovala se za licencu za trenere za konjički sport. To je dugotrajan proces. Šta sve treba da ispuniš? Pa sigurno nam treba jako puno vremena, jako puno posvećenosti i sportu i ovim životinjama, a jako puno motivacije koju mi nalazimo u ovim životinjama i takođe u deci koje dolaze kod nas, pa ih vidimo kako su srećni s nama, tako da jako puno posvećenosti, vremena i sreće definitivno. Ljubavi, da. Najlepše hvala na uključenju u jutarnji program. Samo da dodam, znamo da je nedelja konjički dan ovde na hipodromu u Beograd, ali kada ove devojke imaju časove jahanja, odnosno vežbe, ova livada ispred nas bukvalno postane mesto za piknik. Ovde dolaze Beograđani postavljajući biće i gledaju mlade devojke na šarcu, bećaru i na drugim konjima ovde na Beogradskom hipodromu. Ivana, toliko za sada za ovo uključenje. Nataša, hvala tebi i mladim damama.